pratite još jednu epizodu Minecraft preživljavanja napravili novi svijet. Danas znači prikupljamo samo drva, prikupljamo osnovno. Znači naš je tu skin, samo Rijad i to je naš skin. Znači bez sam ukuću nešto, bez nešto kuću Rijad, bez nešto. I mislim da će pojačati se stil kad ovo pravi skin i uzeo sam kako. Možemo odmah započeti malo kućicom. Ovako. Da ne ubijemo jače da uzmemo vulje. Jer treba će nam za kredita. A tekstura od Huahia PvP tekstura i eto. Samo ukucate na vašem Google pretraživaču Huahia textile packet i da napravim crafting table. Jest da će nam zafaliti, ništa je tako. Ovako. Prvo da napravimo vrata. Pardon. Idemo prikupiti drveta, znači ovo je prezi. Znači malo zadam da smo u ovom pravcu išli. Sada prikupimo ovo. Dok prikupimo i drva, ja ću do tog pauzirati. Evo ovdje prikupio sam 52. Ovo. I treba ovdje naša kućica van. Ja mislim da je stena van. Nije tako. Sad se ja zagubio ljudi, eto. Znači ovo je meni prezakon tekstura. I šta? Upravo mi kuca brat na prozor. Ovako. Pardon. Biži voda. Ovo je nešto voća naopano. Vidite sam kakve su vrata, gotiva vrata. Treba nam izgledati dok nađem drva pauzir. Evo ljudi, našli smo drveta, sada se vraćamo našem budućem domu, do tamo ću pauzirati dok nađem. Jer, nemoj brata, nemoj. Ja ljudi, našli smo našu kuću. Kućica, tararararar. Ako, evo danas sam je tu moj brat. Evo nas riba.
Pozdrav od njega. Je slična tekstura. Ajde ti nešto priča. Ovako. Sada. U stvari ljudi, krećemo raditi s onim drugim drvetom. Znam da će biti malo izmiješano, ali dok nađemo tog drveta pauzirat. Evo ljudi, vidite vi taj zalazak sunca. To je taj zalazak sunca. Majko sa sunce. Idemo mi radit vamo. Znam da vam je kuća ajmo reći uska. Do glave mi dođe evo ljudi, prikupili smo još drveta. A vidite te ljepote more, da nije baš more. Sad kad nije zašao. Sam rekao. Ipak ljudi, odlučio sam staviti ovo drvo. Sad malo ovako ovdje. Wow, kakav je krat. Evo, ostavamo i ne znam koliko snimamo. Eto ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali. Do sljedeće epizode. Oh yeah. Tu sabes. With me baby. I settle in a beat. Oh. Oh, she like